Evo sad za vas, evo dvojicu, mi smo poslali jednu ekipu, pošto naravno publika zna sve o seriji Selo gori i gdje se to snimalo, pa smo mi otišli, u stvari, deo naše ekipe je otišao na lokacije i probao da nađe neke ljude koji su tamo, pa da vidimo šta imaju da kažu o vama i da možda vas nešto pitaju, neku priču ispričaju što mi možda ne znamo. Jer jedno je što je da nama prezentujete kako je to sve super, a kako onim ljudima pred kojih njive uzurpirate, tako, kuće, dvorišta. Čekaj, znači vi ste nama radili iza leđa? Apsolutno. Apsolutno. U Srbiji to se ne radi. U Srbiji? Ne, sačka, mislim da je okej. Okay. Sad trenutak samo. Da se dogovorite s nami, ostavite. Da li ćemo da napustimo? Da vidite sad. Ili da pustimo ovaj prilog malo kasnije. Ne. Ajde da vidimo šta su to zabeležili na terenu. Pada tama, ali nikako no. Selo Petlovac ne možemo da zamislimo bez aktera serije Selo gori, a baba se češlja. Zapravo, ovo mesto nosi sasvim drugi naziv, a to je Medveđa. Rodno mesto Radoša Bajića. Ovog hladnog utorka ekipa Amidžija je došla u Medveđu, dočekani smo toplo i domaćinski. Baš u takvoj atmosferi smo započeli današnji razgovor. Svako ide gde može i hoće. Radoš je bio opredeljen od ranog detinjstva za muziku, pa maltene i za glumu. On je u školi razne recitacije recitovao. Mi smo porasli zajedno i on je bio, odmah se vidjelo to da je vrhunski čovjek će da bude. On je potekao iz jedne porodice muzikalne. Deda Mirko je bio violinista, a otac Miloš pevač i seo svih humorista. To je imitirao ljude ovde. U neku ruku mi smo zvali Zajko Kokorajko. On je pevao, imitirao ovog makedonskog pevača dole i ta je pesma u određenom trenutku, u tom vremenu, bila izuzetna i on je to toliko originalno otpevalo da smo ga mi za neku ruku tako izvali. Međutim, to nije niko ni pomenuo, ni poznato, ali to je to. Inače, u školi Radoš bio odličan đak, pogotovo mu je književnost išla od ruke. Posle se opredelio za muzičku školu, na gluma i to. Igrali smo futbol zajedno ovde u naš sokak, odmah do Petlovca. Tu smo zajedno igrali i mnogo je dece bilo tu i on je, odmah se je videlo da se odskače od ostalih kao obdaren čovjek. A oko futbala ima jedna anegdotica, on je prvi imao gore u kraju loptu. I vrlo često je umeo da se seti kako sam mu bacio prašinu u oči. Međutim, ja se toga ne sećam, a sećam se samo da on nije dao loptu i oko toga smo se nešto sporečkali. Imali smo i ovde dva fudbalska kluba, igrali smo fudbal na Poljančetu ovde. Imali smo ekipu koja se zvala Petlovac i mi smo svi koji je igrao u opancima, ko u patikama, patike su tada bile i retkost. Radoš se, sećam se, igrao je u sandalama i to je malo bilo onako smešno. I prvo letovanje smo imali preko niških izviđača, da, ja i ti i Radoš u Šušti. Da. On je i tamo organizovao večeri poezije, priča je uz Logorsku vatru, Jesenjina, gitara je tu bila. Bila su i Lutajuća srca, su bili sa nama. Ovo je zanimljivo. Ovo je iznenađenje veliko. Jel da? Stvarno veliko iznenađenje. Dobro, pazite, dobro, ali evo, ali svi lepo pričaju.
I svi, evo, reči... Ali, ne, moram da priznam, dok je išao ovaj predlog, ja sam se malo osjećao kao drug Tito. Ne, tako je, kada je drug Tito postao to što je postao, tako su novinari i ekipe odlazile u Kumrovec. Da. I tako su tamo govorili oni kako se on sankao u buret, onome, u koritu, pa to bila priča za školu. Jožek, i tako da ja bogati, kako da kažem, ovo što su drugovi govorili. Tako. Samo što vjerojatno tad je baš sve bilo namješteno što će ko da kaže okolo. Da, ovo je jeste. Baš iskreno iz srca, ovdje nema nikakve... Ne, jeste, ali... Ajde, prosto, stvarno... Ovo su stvarno autentični ljudi koji žive naše komšije, tako, kreciti, pa evo... Da, pa nema, ne, stvarno sam iznenađen i onako... Milo mi je bilo da vidim ove moje ljude s kojima sam proveo vek i život i mladost i detinjstvo i sa kojima živim i dan danas. Jer ja praktično nikad nisam otišao iz svog kraja, iz svog sela. Nikada, ja sam vrlo često dole. Ali, s druge strane, verovatno su rekli nešto loše, samo što ste vi to isto. To je posebno priča. To puštamo na kraju. Da. Dobro, imamo još jedan, ovaj smo prilog iz dva dela, pa sad da vidimo i drugi deo, isto iz tog kraja, šta je to ostalo, sad ide gore. Sad iskreno. Šta lepše kad uveče čuješ pesmu žetelaca. Jesu prikazali su život na selu kakav je, uz probleme, nedaće, zgode, nezgode, druženja. Jeste, ali moglo tu još malo da se pokupi malo fazona po selu, još, znači, da se malo više družio sa kalemarima, da je vamo nam i malo bi tu još, ohoho, ali ovo je super, prikazuju pravom svetlu narod. Osobine ljudi, dijalekt naš, iz ovog kraja i dogodovštine, šta se nekad dešavalo, on je to sve prikazao u seriji Celogori i uglavnom je to pozitivno primljeno. Ja se ponosim njime, pošteno misli, iz ovog kraja. Vrlo često se vidimo kad on dođe, imamo trojku za preferans, ima tu i komičnih situacija i malo i se isporečkamo, reši, žestoki su to susreti na preferansu. Pa Radoš je ovdje naša komšija i čovjek koji je uspio i eto tu, nađe su pomoći da pomogne kad treba nešto i nije ne zaboravio, što je najvažnije u današnje vreme, što ljudi u veliki svijet otiđu pa zaboravio, dakle su, izgube koren, izgube sve, međutim nije to reca Radoša. Dogodovština ima i sa Đodom. U to vreme bila popularna igra Kr-Kr, pa se završila neslavno ta naša igra. Ja i moj drug smo bili Indijanci, a Radoš i Đoda kauboj. I sad su oni priznavali samo ako ih strela pogodi da smo mi pobedili. A oni kad viknu, vide nas i viknu Kr, onda su oni pobedili. I onda ja i drug se zamaskiramo, onda Đoda se prikrada i moj drug na dva metra kad je Đoda došao odapne strelu i Đodu pravo u oko. Đoda je izgubio osmi razred i sad ne vidi na to desno oko. A Radoš onako ljutit uzme, daj mi taj tomahawk, on nije zvao tomahawk, nego tomahawk, i onda iseče i strele, i lukove, i mačeve, i eto, to je... Više nismo išli. Da. On je uvek jeo leba, maš i alonu papriku, i niko nije dao. I niko nije dao. Jesi vidio. Nema. Đoda je sve objasnio. Ne, ali stvarno je super. Ovo je Đoda. Vidite, vidite kako je. To je rani kuće da te ujede. Ovi ljudi koje sam viđam tamo zdravo. I oni divno govore. Đoda, koga napravio sam od njega Jean Gabena, srpskog. Ceo svet ga, između ostalo, šlogirao se u Velikoj Britaniji, u Londonu.
Umesto kao normalan čovjek se šlogira tu gde živi. On se šlogira, ne, ne ozbilj. Ne, stvarno nije u redu. Ali, pazite, jednog dana nas zovu. Kaže, šta je bilo? Mi nismo znali. Kaže, Joda je imao moždani udar. Kako bre, a imao pre toga infarkt. Pa mi, on, normalno, Joda je divan. Stvarno je u Londonu. Gde se šlogirao? Kaže, u Londonu. Ja ne znam ni da je otišao u London. Ono ti, ali sreće, a da nije tamo imao taj težak udar, možda ni, možda ne bi ni bio živ. Jer tamo su ga naši ljudi prihvatili i sve. Tamo su ga spasli, da. Koliko, 70.000 funti? Pa ne znam, sad čujem nešto jako mnogo. Sve su to platili tamo naši ljudi da bi se Joda, da bi Joda spasio život. I taj hvala Gospodu Bogu da je pretekao. Ovo je zaista posebno. Sjajno. Da, jedino je on rekao ovo da nikom nisam dao. Ali dobro, To naravno nije tačno. To normalno nije tačno. Pa to će Nedeljko najbolje. Dobro, mi sad prema detetu čovjek mora stvarno da se drugačije. Stvarno, stvarno sjajno. Ovo je stvarno sjajno.